onih koji su pristalice žargona, korišćenja žargona i onih koji se tome strogo protive iz više razloga. Recimo, profesor Ranko Bugarski, koji se dosta bavi ovim fenomenom, takođe kaže da ne možemo isključivo reći da on obogaćuje ili isključivo da on naružuje jezik, recimo da možda čini i prvo i drugo. O čemu ćemo danas pričati? Pomenut ćemo definiciju žargona, čisto da vas malo dublje uvedemo u tematiku. Zatim, čemu služe žargonizmi, koje su odlike, osnovne odlike omladinskog žargona, zatim kako se grade žargonske reči, jezik mladih na društvenim mrežama, koje su to novine u jeziku mladih kada ga koriste na društvenim mrežama i kako se izražavaju mladi Novosađani. Znači, fenomen žargona generalno u stručnim lingvističkim krugovima, ali i među drugim ljudima koji se ne bave profesionalno lingvistikom, uvek izaziva neka kolebanja. Sad, postoje, znači, recimo da postoji veliko uživanje od strane, veliku popularnost izaziva žargon, omladinski žargon, naravno u krugovima mladih, gde on negde predstavlja, tako reći, oznaku pripadanja omladini i novim mladalačkim trendovima, a opet s druge strane imamo i dosta gramatičara koji su, ajde kažemo, puristički nastrojeni, a koji se negde protive ovom fenomenu i smatraju ga čisto negativnim naličjem standardnog, odnosno književnog jezika. Kao što je Dragoslav Andrić u predgovoru svog čuvenog rečnika žargona iz 72. rekao, pojam žargona živo oscilira od jezika struke do jezika ulice. Dakle, da bismo ovo malo bolje shvatili, ja ću prvo reći šta podrazumevamo pod pojmom žargon. Znači, žargon je neformalni i svaki neformalni i pretežno govorni varijetet nekog jezika koji služi za identifikaciju i komunikaciju članova unutar jedne grupe. Znači, to je često jedna određena društvena grupa koja opet zavisi, odnosno grupa se formira na osnovu profesije, uzrasta, socijalnog statusa i bitno je da ti članovi grupe dele neki zajednički interes ili imaju isti način života. I naravno ta grupa može biti teritorijalno omeđena. Pa tako možemo da razgovaramo o administrativnom, pravničkom, političkom žargonu, o novinarskom, kompjuterskom, studentskom, đačkom, lopovskom, zatvorskom i tako dalje. Neka jedinstvena podela žargona zapravo ne postoji, mada dosta njih se slaže da je osnovna podela na stručni, subkulturni i na omladinski, kome ćemo se mi danas posvetiti najviše. Dakle, ono što možemo da zaključimo je da žargon u stvari predstavlja jezik unutar jezika i njegova funkcija je da on zapravo članove grupe koji pripadaju identifikuje i da prosto tu grupu još više zatvori od nekih nepoželjnih lica koje ne žele da prime u tu grupu. Dakle, on je često drugačiji od standardnog jezika na koji smo navikli, tako da ga neki i ne razumeju i zbog toga upravo nastaje to neslaganje, odnosno odbacivanje žargona. Za razliku od stručnog žargona, subkulturni i omladinski žargon karakterišu vrlo kreativni, maštoviti, živopisni jezički oblici kreacije koje stvaraju sami pripadnici te određene grupe. I čemu oni služe? Oni služe pre svega da taj koji upotrebljava žargonizme
da njega predstave kao domišljato, kao šaljivog, kao zabavnog i naravno prihvatljivog u toj grupi, čime on stiče neki ugled među pripadnicima te grupe koje on želi ili u kojoj želi da se dokaže ili želi tek da se priključi. Čime se odlikuje ovaj žargon? Žargon odlikuje leksička produktivnost i inovativnost, to ćemo vidjeti u kasnijim primerima dokle to sve ide. Gramatička fleksibilnost, znači ne poštuju se uvek pravila standardnog jezika, naravno. Semantička ekspresivnost, koja najčešće ide u hiperboličnost, u ironiju ili čak u pežorativnost i neku vrstu vulgarnosti. To ćemo lepše vidjeti kroz primere koji slede. Metaforičnost, slikovitost, asocijativnost takođe, humorno poigravanje sa zvukom i sa značenjem reči i naravno originalnost. Još jedna od odlika omladinskog žargona jeste višeznačnost i širokoznačnost. Znači, vrlo je čest recimo fenomen da neki od žargonizama imaju jako puno sinonima. Prosto oni nastaju nekom jako velikom brzinom i dosta često se svi zadržavaju ili jedan zamenjuje onog prethodnog i tako, ali evo recimo nekih od primjera, ne znam da li ste možda čuli, sad ne znam koliko ko od vas govori dobro srpski, ali ovo je jedan vrlo čest žargonizam, blejati, ne znam da li vam je poznat. Jeste. Kao što vidite, može da znači traćiti vreme, družiti se, odmarati se ili dosađivati se. Sad, teško je reći šta je tu najčešće upotrebljivano značenje, možda najviše traćiti vreme, družiti se i dosađivati se, ali naravno svi su u upotrebi. Smor ili smoriti se, isto možda glagol koji ima najviše značenja, dosada, tuga, iznenađenost, razočaranje, sreća čak i tako dalje. Mogu da vam pročitam neke od primera, recimo. I uđem ja u čekaonicu, a tamo sve neke babe. Znači, smorio sam se. Smor, brate, stvarno. Tako da, eto, to je recimo razgovor između dva vršnjaka gde vidimo da je smor u značenju dosade, možda čak i nekog razočaranja, možda je očekivao neke mlađe dame u čekaonici. Ili recimo, našla sam neki sajt, zove se Vukajlija, znaš kako dobrih izvala ima, smorio sam se. Tu recimo je skroz drugačije značenje, tu je već neka iznenađenost, sreća, nenadano je našao odličan sajt i ostalo. I dobila mi baba šesticu na lotovu, znaš kako se smorila. Znači, tu je neka neočekivana sreća koja se odjednom pojavila, tako da zanimljivo je posmatrati iz tog aspekta žargonizme da oni mogu da imaju tako široko značenje. Sad, ovde imamo još par primera slikovitih, peglati, što mi znamo u osnovnom značenju, kao kućni posao, jel tako? Ali u govoru mladih to je uglavnom povraćati, a nešto ređe tući se, ispeglati nekoga. Kao što vidite, sve reči imaju neki slikoviti prizvuk, znači sve je nastalo negde na bazi ili humornog poigravanja sa rečima, sa značenjem ili slikovitog poigravanja. Zatim, ložana označava osobu koja lako plane, može da označava neku povodljivu ili lakovernu osobu i takođe hvalisavca. I još nešto malo o karakteristikama žargona. Tu su zvučnost, naravno, koja se pre svega ogleda u tom nerazbijanju konsonantskih grupa vokalom, što je inače karakteristika srpskog jezika, dosta i drugih jezika, zbog lakšeg izgovora. Znači, ovde se ne obraća pažnja na taj lakši izgovor, već se te konsonantske grupe zadržavaju, pa tako imamo sprčeno, što označava nešto malo, mali prostor, vrlo često, vrlo teško za izgovor nekim strancima zbog tog spoja 4 suglasnika, ili sprdnja, što je isto jako često u značenju šala. Hiperboličnost, recimo jedan od čestih izraza je nemam leba da jedem, ne znam da ste čuli za taj izraz.
što znači nemam dovoljno novca ili nemam uopšte novca čak. Nonsens, riba mu je kokoška, ali je mačka. Što bi značilo devojka mu je možda previše brbljiva ili napadna, ali zato dobro izgleda, zgodna je. Kontrast, gde koristimo reč glupača sa značenjem glava, što baš i ne ide zajedno, ali eto. Slikovitost u smislu, recimo, poze pijanstva za mnoga stanja kada smo pijani, znamo da kažemo ispeglan, mrtav, vegetira i ostalo, tako da su raznorazni, tabliran, istabliran, dangliran i ostalo, vrlo slikovito. Duhovitost koja se posebno ističe u poređenjima, ovde je baš bezbroj primjera, ali evo jedan, leglo mu je ko budali šamar, odnosno baš mu odgovara. Sinonimija je isto izuzetno česta pojava u građenju žargonizama. Tu zaista može da se nađe da po jedan žargonizam ima 20 sinonima ili tako. Čak ni meni nisu poznati, iako sam dosta se kreće među mladima, ali prosto ne može se ispratiti toliko. Evo recimo primjera za pijanog čoveka. Dangliran, tabliran, raniti se. Za policajca ili milicajca, pajkan, cajkan, mikan, murkan, cajkos, cajoš, milkoš, micoš, murijaš, pandur, ćoškaš, cajac, žandar, žaca, plavac. Sad, naravno, neki su bili možda malo učestaliji 90. godina, neki su danas mnogo češći upotrebi. Opet sve zavisi od regije u kojoj se nalazimo, pošto recimo mi Beograđani već imamo različit način i humora i uopšte možda građenja žargona, tako da sve zavisi od vremenskog ograničenja, a i prostornog. Pežorativnost i vulgarnost su isto vodeće osobine koje možemo pronaći u žargonizmima, a zbog kojih je žargon inače često napadan i osuđivan od strane recimo jezičkih čistunaca. Recimo na meti stvaralaca žargona su najčešće sledeće grupacije: žene. Nećemo pričati o diskriminaciji, ali dobro, ima i za muškarce mnogo žargonizama, ali recimo, evo, žene se najčešće spominju kao neke životinje, da li riba, treba, kokoška, ćurka, ikebana za stariju ženu i tako dalje. Zanimanja kao, recimo, ona koja baš i ne preferiramo, policajac, često ih nazivamo kerovima, jel tako? Nacionalnosti. Sad, ovo možda nije baš lepo govoriti, ali ovo su primeri knjiški, što bi se reklo, čisto da vidite bogatstvo žargonizama. Znači, gafter za Roma, žabar za Italijana. To su prosto neki stereotipi koji su uvreženi i na osnovu kojih su stvarani ovi žargonizmi. I za neke manjinske grupe ne bih baš čitala naglas ove primere. Vidite poslednji primer za homoseksualca. Molim? Znao, nego se šali. Ali vidite dokle to ide, koliko sinonima ima samo za tako jednu manjinsku grupu. Zbog svega ovoga često se kaže da je žargon omladine zapravo mizogin i da ne poštuje, nije tolerantan prema nekim različitostima, ali je, eto, to je prosto stvarnost. Još jedna od odlika žargonizama je sklonost ka promenama. Kad to kažemo, mislimo na to kako brzo oni evoluiraju. Recimo, postoje mnoge promene koje se dešavaju kod razvoja žargonizama, ali mi ćemo se osvrnuti na neke 3 najosnovnije, a to je recimo kako se ona menja kroz vreme. Recimo, žargonska reč gubi neko od svojih značenja, ali zadržava ono osnovno. Sad, ovde ima puno primjera, možda vam je poznata pljuga,
kao žargonizam. Danas se koristi isključivo za cigarete, nekad se koristilo za novac. Zurka danas za frizuru, a nekada je to značilo metež ili zabuna. Zatim, druga promena koja je žargonska reč gubi svoje prvo značenje, a dobija neko potpuno novo. Recimo, ovo ni ja nisam znala, ali jako je dobro i slikovito, početi peglati. Nekad je značilo, dok je još bilo vojnog roka obaveznog, biti pri kraju vojnog roka. Ne znam da li starije generacije znaju. Ne? Dobro. Znači, biti pri kraju vojnog roka, a danas znači ići povraćati ili ređe tući se. Skembati je značilo oteti, a danas znači uhvatiti nekoga ili srediti nekoga koga dugo vijamo, tražimo iz nekog razloga i tako dalje. Treća promena je da žargonska reč u potpunosti nestaje, gubi se, što ne znači da nekad u budućnosti neće opet zaživeti, možda u nekom novom značenju, možda u istom, ali svakako značenje žargonske reči se ne ograničava samo na vreme i vremenske rokove, već i na teritoriju. Pa tako recimo Beograđani za reč Novaka, Novak, oni podrazumeju Novi Beograd po tim. Idem na Novaka, idem na Novi Beograd. A mi Novosađani, za nas je gde ideš za Novaka, idem da slavim sa drugarima na super žurku, to znači gde ideš, tako je, ne znam ko je rekao, gde ideš za Novu godinu. Tako da sve se razlikuje od toga i u kom gradu koristimo dotični žargonizam. Zapaža se takođe i često pozajmljivanje reči iz engleskog. Reči iz engleskog u srpski ulaze ili prilagođene kroz neke prilagođene morfološkim osobinama srpskih reči, kao recimo spika, luknuti kao pogledati, na kratko cool, googlati, partijati, styling, znači poprimaju neke morfološke osobine srpskog jezika, ali opet prepoznajemo čim izgovorimo reč da je to reč koja je uzeta iz engleskog. S druge strane ulaze nekad i potpuno bez adaptacije, kao story, fashion, cool i ovakve i slične izraze uglavnom srećemo u nekim časopisima za mlade. Sad, dosta često je to u pitanju moda, lepota, ali naravno šire na internetu, javlja se u svakoj oblasti. Ovo su samo neki od naslova rubrika, recimo, vrlo čestih u modnim časopisima. Shopping list, online, hot stories, my story, fashion blogger, beauty reporter i tako dalje. Kako nastaju žargonske reči? Ovde sad postoji jako mnogo pravila, ali izdvojit ćemo samo neka možda ovako najupečatljivija, pošto su primeri dosta slikoviti. Recimo, nova žargonska značenja se lepe na ona postojeća standardna značenja reči i to izvedena metaforizacijom. Recimo, krtica kao životinja danas u žargonu označava doušnika. Snimiti, videti ili ugledati. Recimo, snimi što ovaj obukao majicu na opačke danas ili snimi što mu očajna frizura. Znači, pogledaj, skontaj kakva mu je frizura. Overiti u značenju dokrajčiti žrtvu metkom u glavu i riba devojka. Pozajmljenice modifikovane iz drugih jezika, naravno najčešće iz engleskog. Joint, cool, faca, špreha, spika za jezik, govor, razgovor. Već smo pomenuli luknuti, parlati, što je u prvom značenju govoriti više jezika stranih, a u drugom mnogo govoriti, besediti, trabunjati, naširoko, naveliko pričati bez pauze. Permutacijom slogova ili glasova, ovo je jako često, pogotovo bilo, ja bih rekla, 90-ih. Sad malo manje čujem, ali znam da smo mi odraslali uz ovo vozdra, šatrovački i ostalo. Sad,
Novosadski. Jeste, zadržalo se, da. Sad, kod nas i dalje, ali sad sve zavisi opet i od kog kvarta i sve, ne bih rekla da baš svi tako naveliko koriste, možda ipak negde karakterističnije za mušku populaciju, žene možda ne toliko, ali imamo recimo tkicavo za votkicu, čkame za mečku ili Mercedes, recimo janpi za pijanog, zonfa za fazon, neku šalu i tako dalje. Tu imamo i premeteljke sa dodacima. Sad ovo su posebni tipovi govora, šatrovačkog, utrovačkog, koji malo možda teže za shvatiti strancima, ali ili nastaju premeštanjem slogova, poslednji dolazi na prvi, ili umetanjem još dodatnih slova, pa se kombinuju slogovi. Pa tako dobijamo recimo za šatrovački što pojepe topo je pošto je to. Ili dobijamo recimo ušaflanje što je flaša. I tako, neke reči koje ni ne liče na onu početnu standardnu reč, ali dobro. Skraćivanje, možda najčešći oblik tvorbe žargonizama. Pretpostavljam da to i vi radite u porukama, u SMS-ovima, u mailovima, zato što je mnogo ekonomično, zahteva malo vremena, a razumljivo je. Faks, profa, kanc od kancelarija, komp, amer, bus, ljara od pepeljara, kop, kopaonik, tvrđava, đava. Znači, skraćuje se uglavnom taj neki krajnji slog, mada ima primjera gde se skrati i prvi slog, početni. Inicijali poput dž ste verovatno čuli za dž, za džabaka, znači besplatno, gratis, ili nešto što je jako jeftino. Dodž, domaća obična džukela, avlijaner, ili sos za seljak, ostaje seljak, ovo je jako dobro, kogo da je smislio. Da. Za pričanje u nekim šiframa, da. Slaganje, i ovo je isto zanimljivo, dobro, ovo srećem u drugim jezicima isto dosta često, ali kod nas je dosta i zvučno, osim što je slikovito. Babasera za ženu koja uglavnom stoji pored toaleta, na javnim mestima i naplaćuju ulaz u toalet. Šut karta kada nekoga želimo da odstranimo iz društva ili nekako ga kaznimo, dajemo mu šut kartu. Trange, frange za ja tebi, ti meni, poslove možda sumnjivog tipa gde se ne zna ko kome šta dođe, šta naplaćuje i ostalo. Šverc, komerc vam je verovatno jasno čim izgovorimo. Slivanje, to je spajanje dve reči da bismo dobili novog značenja, ali opet vrlo sličnog osnovnog. Kafućino, kafa i kapućino. Čoporativno, čopor i kolektivno. Glokalni, globalni plus lokalni, tako dalje. Neke duhovite asocijacije vidimo u izrazima betonirati se, patosirati se, napiti se. Ili Srboland, što naravno ima prizvuk Disneylanda. Pa eto, ozidati se. Eto, kolega znao. Dobro. I ovo je isto vrlo inteligentno napravljeno, maštovitost. Hg, što je oznaka za hemijski element žive. Pa koristimo za izraz važi u redu ok. Koristimo Hg kao skraćenica, jer u stvari znači živa, pa obrnuto daje važi. I sufiksacija i hipokoristici koji su česti, ovde ima bezbroj primjera, ali da vas ne bih zamarala mnogo, čisto da vidite koji su sve mogući sufiksi. Neki su opredeljeni samo za određene sfere, neki su samo za mušku populaciju, neki za žensku, ali evo recimo ak, što je inače sufiks za građenje standardnih reči i standardnog jezika, kao recimo plićak ili recimo
možemo imati gomilu drugih primjera, ali ovde konkretno se koristi za žargonizme kao recimo sušak, apstinencija od alkohola, na sušaku sam, znači ne pijem alkohol, masnjak, masno meso ili toplak, topli sendvič. Zatim ima frazeologizama poput za džabaka, za dž, besplatno, ili jako jeftino, na finjaka, nešto kada radimo na fin način, na deljaka, deliti trošak u društvu, račun ili bilo šta, ili ići ortački u krađu. Nadam se da ovo niko ne radi, ali dobro. Postoji i to za određene grupacije. Aš kao čarapaš, maskirani kriminalac ili kajlaš, dizelaš sa kajlom. Džija je bio neki odomaćeni sufiks za, na primjer, reči turskog porekla, koristi se uglavnom za zanimanja, kao sajdžija, topdžija i tako dalje. Danas u žargonu isto koriste za zanimanja ili za određene, ajde da kažemo, društvene grupe, naravno sve sa humorističkim prizvukom. Sveta-džija, urednik vesti na TV-u, urednik vesti iz sveta na TV-u, mreža-džija ili neta-džija, tragaoci na internetu, poput surfera, makaron-džija, Italijan i tako dalje. Zanimljivo je za ovaj sufiks ak što sam spominjala, on je onako dosta zastupljen, da on i dalje se održava recimo ostaje uporedna upotreba standardnih reči i žargonizama. Pa tako imamo recimo gornjak što označava čoveka koji živi na planini, nekog brđanina, zatim označava planinski vetar u nekom osnovnom značenju ili recimo gornju kartu ili recimo gornji vodenični kamen. A kod nas u Novom Sadu gornjak ima samo jedno značenje i to je Teksas jakna. Znači, ne znam sad, više se možda ni ne koristi toliko, ali pretpostavljam da znate na šta mislim. I crnjak. U osnovnom značenju je crno vino ili sveštenik u crnoj mantiji ili može da označava i na crne dlake, ali u omladinskom žargonu to je, kako? Crni vic može, tako je, crni humor ili možda sad gusto skuvana droga ili raditi nešto na crnjaka, na crno. To su neka od značenja. Isto tako crnjak je i kad smo loše raspoloženi. Joj, ali je crnjak, čoveče, ništa, ne vidim uopšte svetlu budućnost. Dobro. Znači, ovo su još neki od sufiksa. Možda vam je zanimljivo ovo uša, to je onako baš pežorativno. Kretenuša, folkuša, ona koja sluša folk, šalderuša, sponzoruša, tako je. Samo što dosta izraza sa uša već su se odomaćili i više ne spadaju u žargone, već samo kao neki pogrdni sufiks za, evo, konkretno uša se koristi za žene, ali zato imamo isto tako za muškarce na os, recimo cigos, kleptos za kleptomana, gastos i tako dalje. Ili recimo uga za pivčuga, fenseraj, eraj, isto sufiks, fenseraj, tračeraj, skop, ćoroskop za naočare i tako. Ima jako zanimljivih stvarno. Ko je raspoložen, mogu da mu možda pošaljem neki spisak ako ga zanima malo da istražuje i sam. Dosta sam ja istraživala pa imam spiskove, pa upoređujte s vašim jezicima da li ima možda neke sličnosti kako kod vas nastaju žargonizmi. Sada vidimo samo ukratko jezik mladih na društvenim mrežama. Znači, tu se koriste razni neki sufiksi, malo drugačiji načini građenja žargonizama nego što su ovi govorni. Recimo, prefiks iz, mada ovaj se već odomaćio i u govoru, barem mi ga koristimo svakodnevno, pa zato što je izdominirala profesorku ili izotkidala je. Položila sam, dala mi je 8. Stvarno, ja sam izneverovala.
Drugari, veliko hvala za sve te pozive na evente, ali ako bih vas baš sve ispoštovala, postala bih alkoholičarka, majke mi. Znači, sad, zavisno od jednačenja sugasika po zvučnosti, mi imamo varijantu iz, is i tako dalje, ali poenta ovih žargonizama je zapravo to da su pojačivači značenja, znači semantičko pojačavanje tih značenja, osnovne reči i intenzifikacija značenja. Skraćivanje glagola. Mnogo je lakše reći izneverovati nego ne mogu da verujem. Ili iznenađena sam, prosto mi ne deluje logično, ne mogu da verujem. Kada su pitani u jednom istraživanju tinejdžeri zašto su gradili sami te, zašto koriste te žargonizme, rekli su da jače kažem ono što hoću. Znači, njima je taj iz doprineo da u sekundi kažu ono što bi možda u standardnom jeziku koristili 2 do 3 reči. Tako da takođe isto koriste se za radnje gde želimo da označimo da je ta radnja u potpunosti detaljno izvršena. Znači, izdominirala sam, znači da sam ja zaista u više navrata pokazala da sam dominantna, da sam nečim bolja, da imam neke bolje sposobnosti, veštine, pa prosto insistiranje na detaljnom izvršenju te radnje. Prefiks za, recimo, čuo sam za tu reklamu i zaneverovao sam. Umesto da učim za sutrašnji ispit, sedim i čitam tvoju ispovest i zaneverovao sam na licu mesta. A ispovest se misli ovde na neki sajt koji deli razne priče koje kakve. Svako može da napiše neku svoju priču koja mu ostavila utisak u toku dana, tako da na to misli, a prefiks koristimo uglavnom, on u standardnom značenju označava uglavnom ili neku namenu ili recimo u prostoru neki cilj. Za 10 km stićemo na naše odredište. I upravo je to bio podstrekač da se napravi, da se ovaj prefiks doda običnom značenju standardnom, zato što je postojala ta potreba da se preslika to ciljno značenje i da dobijemo zapravo u zaneverovati, da dobijemo u tom trenutku sam postao nepoverljiv ili u tom trenutku nisam mogao da verujem. Znači, tačno se odredi prelazak iz jednog stanja dok sam još verovao, živeo u nekom ubeđenju, u ovo kad sam bio iznenađen. Zbog toga, kažemo, za to ciljno preslikavanje značenja. Takođe, kroz ovo su mladi pokušali zapravo što energičnije, što ubedljivije i što preciznije da se izraze. Kada su upitani zašto su tvorili reči sa za prefiksom, rekli su da je to zato što im je to kraće. Mrzi me da kažem da nisam mogla da verujem. Znači da koristim 4 reči umesto jedne. Izostavljanje glagola, ovo verujem da je svima već daleko poznato, mislim, koristi se inače i u standardnom jeziku kao nominalna rečenica, ali ovde je nešto malo drugačije. Kada govorimo o jeziku na društvenim mrežama, svakako da nam je uvek sadržaj nekako i značenje potpomognuto možda nekim sadržajem u obliku vizuala nekog, da li slike, emotikona, nečega već. Tako da nam nije teško da razumemo, pogotovo kad su primjeri ovog tipa gde često postoji pravi objekat, postoji neki superlativ, postoji emotikon koji se stavi pored i to nam olakšava. Znači, jesu glagoli implicitni, ali ih jako dobro razumemo, zato što su primeri jasni i ne ukazuju ni na jedno drugo značenje. Recimo, najviše BKV bukvalno ili mog rođu najviše, tebe najviše na svetu. Naravno, ovo su opisi koji stoje u slike, fotografije i sadrže još, kažem, neki simbol ili neki emotikon, pa se razume da iz ovoga misle voleti, na glagol voleti. Mog rođu najviše volim ili tebe najviše na svetu volim. Tako da i to je negde, nije baš mnogo česta pojava, ali i tekako uočljiva. Tranzitivizacija zvuči komplikovano, ali da pojednostavimo,
U srpskom jeziku znate da postoje neprelazni i prelazni glagoli. Šaliti se i sprdati se su neprelazni glagoli, ne zahtevaju nikakav objekat u sebe. Međutim, kod mladih se sve češće javlja to da ih koriste kao prelazne. Tako da negde zaključujemo da je to ili po uzoru na druge glagole istog značenja, poput zafrkavati se ili zezati, zavitlavati nekoga. Znači, oni zahtevaju objekat, dok ova dva ne, pa verovatno po analogiji sa tim je došlo do ovoga da kažemo šaliti te, a ne šaliti se. Recimo, Dejane, koliko ću samo da te sprdam, ha. Ili, ma šalim te, znaš da sam takav. Šalim te. Jeste, malo zvuči čudno, ali eto, najmlađi ih koriste, pa verovatno ćemo i mi kad tad usvojiti. Isto to, neki kažu da možda ima analogije i u onom izrazu I'm just kidding you, pa zato što u engleskom zahteva objekat da možda ima veze s tim, s obzirom koliko je engleski već sve prisutan u srpskom. Distribucija predloga bez, jasno vam je šta ovaj predlog znači u standardnom jeziku, znači negacija neke pripadnosti, neko nešto nema ili neko nekoga nema. Isto značenje ostaje kad su u pitanju žargoni, samo što bez predlog ne stoji ispred imenice ili glagola kako smo navikli, već posle. Da, to sam ja, Photoshopa bez, šminke bez, ili recimo u primjeru šta bulazniš, mozga bez, zamisli šta izjavi blama bez, ili recimo ovaj dijalog, neka akcija večeras, ma jok, kinte bez. Tako da to je, osim što je isto značenje, mislim da je ovde naglašavanje samog predloga u stvari ono ključno, jer kad dođe na kraj rečenice pogotovo odzvanja, tako da dovoljno jasno da ne moramo da ponovimo rečenicu. Što se tiče poslednjeg načina tvorbe žargonizama, najčešće ih na društvenim mrežama, udvajanje predloga, ovo nipošto nije tipično za srpsku gramatiku, odnosno gramatički je neispravno, ne postoji rečenica sa dva predloga jedan do drugog, ali eto, mladi su se i toga dosetili, do duše poneka logika možda i može da se nađe u ovome. Recimo, trening za kod kuće, a ima li šta slatko za posle klope? Jao, što sam ubola program na TV-u za predispit, he. Znači, nije da ponekad se zaista u brzini može desiti da neko čak i spoji dva predloga, doduše, opet kažem, verovatno ni ne shvatajući to ili u nekoj brzini prosto napravi grešku, ali eto, ovde zapravo prvi predlog ima zaista predlošku funkciju, dok drugi ima više prostornog ili vremenskog adverbijala, znači nisu u paraleli, to jest nisu isti zato što jednostavno ne možemo imati jednu do druge dve predloške konstrukcije, dva predloga, ali eto, mislim da su dovoljno jasni primeri da zaključite smisao. I da vidimo sad samo što se tiče nekih najupečatljivijih primera novosadskog žargona, možda najprije da svratimo na jedan od najučestalijih glagola, napiti se. Sad, nećemo zalaziti u to zašto je najučestaliji, niti zašto ima najviše sinonima u rečniku žargona, ali to nam je jasno, pogotovo kad je novosadska mladež u pitanju. Možda da zamolim, evo, ko želi da pročita, jel vidite? Ne znam koliko se vidi. Vidite, dobro. Evo, možda. Da. Jel ima nekog Novosađanina možda? Osim Emanuela. Ne znam da li vidiš i zadnji red, jel vidiš? Hoćeš da pročitaš ove primere, zanimljivo su. Biti Janki, biti letva, biti pijan ko zemlja, biti tabla pijan, tabliran, biti u opsedju, izdangirati, isići se od alkohola, istablirati se, nacugati se, nacrcati se. Što da piše?
Odbiti se, izvini, to je greška, kucačka. Odbiti se. Oduzeti se, valiti se, olešiti se od alkohola, ošutati se, raniti se, ubiti se, zakucati se. Tako je. Složio se. Bravo. 9 plus. Šalim se. Jel možda... Hasati. Tako je. Za klopu, da. I mi to isto koristimo, da. A imate ovako nešto za napiti se? Imamo i mi. Da. Da, imajte. Prekinuti se, da, dobro. Aha, volan, da. Gido. Aha. Digo. Aha, Gido. Zanimljivo. Za to baš ne znam ništa kako bi rekli mladi. Mislim da je volan. Ali znate još neke, možda jel vi imate još neke izraze da dopunite za napiti se možda, ne znam. Kako? Uvoštio, ja, da, ali ovo uvoštio, to sam baš davno čula. Uvoštio, mislim u nekom drugom značenju. A ovo drugo? Tapacirao, odlično. Iskasati. Koristim glagol koji se više koristi za, recimo, konzumiranje narkotičkih sredstava, uraditi se. Da. A i za to, pa dobro, da. Kad piješ alkohol, pa kao cirka, kao ajmo na neko cirku, kao ajmo da pijemo nešto. Da. Dobro, to je i ovde prisutno, jest, da. Da, pa jeste, nego znam da vi, mislim, ništa ne mislim, nego samo prosto sam čula i neke izraze koje znam da možda ovde nisam čula, verovatno ima nešto i vašeg i našeg što je onako karakteristično. Da. Ne, nego, ne znam šta sam ja, da, basketaner, ne znam, jel vi kažete basketaner? Ne. Pa ja sam to, sad kako je bilo ovo prvenstvo, da. Kod nas je to baš ti basketaneri, idem na basketaneri. I onda sam rekla pre neki dan drugu zbog ovog prvenstva i on kao, šta ti je to, moram ovo da zapišem, ovo si izmislila u sekundi, pa rekao nisam, to je kod nas. Tako da u tom smislu mislim da možda samo malo neke razlike ipak postoje, ali ne znam čime izazvane, prosto verovatno duhovitošću mladih ljudi. Dobro. Da, ima odvaliti se, pisalo je, da. Evo, zatući ili istući, isto imamo jako puno. Izdanglirati, izdevetati, isprangijati, istamburiti, istamburati, izlemati, marati, nakantati, napucati, ispeglati, išibati, istabanati, istabati. Jeste. Može. Jeste, nabao sam ga nabao, tako je. Da. Dobro, taj isprebijati je već možda samo standardni oblik, da, možda samo perfektivni vid standardnog. Ali da. Zapiti, da, cepčiti. Jeste, polako piti, da. Tako je. Dobro. Evo, samo da vidite i par nekih stvari, verujem da je sve isto, da poznajete. Možda jedino bekeljača. Doduše ja ne koristim, ja kažem pokazna, ali ima ljudi koji kažu za tu mesečnu povlasticu, kartu mesečnu za gradski prevoz bekeljača, zato što se tako presavije. Tu imamo burekno, ne znam da li ste za to čuli. Bureknuti, bureknuo. Popiti burek, prosuti se. Kako vi kažete pasti? Ali onako dobro pasti. Razbiti se. Prosuti se, da? Tresnuti. Dobro, to je već onako uobičajeno, da.
Dobro. Da se malo duže padeš, dobro. Ok, zašto je bureknuti, ne znam, ali možda zato što se burek dobro zalepi za pod kada padne isto, kao što i mi kada treba tražiti. Gari je naravno nešto po čemu smo prepoznatljivi mi Novosađani, to je prva asocijacija na naš žargon u značenju drugar, ortak, prijatelj, mnogo šire od toga čak. Gari nam je otprilike svako muško biće šetajuće, pa sad zavisi u kom kontekstu. Grba, to isto znate verovatno. Grba za osobu koja se uvek pokušava izvlačiti kad treba da se plati račun ili da se uradi nešto. Ne? Kakva si ti grba? Neš da platiš tih 20 dinara. Ne? Ali stips, da, ali ovo je u značenju... Da, nećeš da priznaš da si grbav, ali jesi, svi vide, znači kao... Da. Da, baš koji, da. Da, pa kao ne budi grba, ajde, odreši kesu malo ili tako nešto, da. Dobro, džirati od italijanskog za napraviti krug, provozati, prošetati, može i za pozajmiti, isfurati nešto, na primjer dugo nosi majicu, ali sam je izđirao, vala za sve pare. Ziljavo kad je nešto skrnavo, indeks za sendvič, to nam je po uzoru na sendviče koje kupujemo uvek posle izlaska, uglavnom kad smo pijani. Kremaši, mamine i tatina bogata i razmažena deca. Ovo je isto lačo, cool, kad je nešto jako dobro. Lačo, je li isto znači i u romskom? Jako dobro, eto, vidiš. Je li imate nevezušu iz nevezuše? Recimo, ovaj primjer ovde, kada neko pomene nešto bez očigledne asocijacije. Pričate o nečemu, ali sad skrene s teme i nešto kaže i kaže, pomenuo sam to iz nevezuše, mislim čisto onako, ste čuli to? Ne laj za ne psuj, sendvaja. Isto, pa da. Gilje? Da. Ima, da. Da, fura starke, da. Najo, isto, nema šanse, nikako, ne vredi, nema ništa od toga, nešto neće zaživeti ili batali, zaboravi na to, najo. Ovde mislim da je sve jasno. Da, jel znate ove izraze za jako dobro kad nam se nešto dopada, kako vi to kažete? Ono kao strava, šta još ima? Ekstra, dobro. Tako je, do jaja. Stvarno. Dojajno. Da, jako dobro. Čekaj, tu imamo još, ja ne mogu ni svih primjera da se setim. Da, preterano, ludilo, isto ima to. Da, jako dobro, da. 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 Onda je preterano, da. Verovatno da. Isto u tom značenju. Aha.
Da li žuriš? Da. Ako je neko preduhovit, kažete da je neko kriminalan ili kriminalna. Da. Brutalno, jest. Da. Ali, da, ima kod nas kad je neko duhovit, pa kao... Da, ima. Mada kod nas ima više, on je kriminal, kao... Joj, kriminal, onako. Da. Pa imamo onda recimo isto za izraze negodovanja, kad bismo nekog da se otarasimo, da ga uklonimo, sklonimo, oteramo, džibe, ne znam li vi to imate, pali, teraj se, mislim jako ružno, paljba, tako je, ili štrafta, da, to isto ima kao vate štraftu, šina isto za to, da. Kako recimo... Da. Otkrila sam nešto, ovo mi uopšte nije jasno zašto, ali možda neko od vas zna, ako neko možda priča bugarski ili zna nešto u vezi sa Bugarima, kaže stidi se na bugarskom, to mu znači kao pali, beži. Ili šutaj se do kuće na bugarskom. Ne znam kako se kaže na bugarskom. Kad si dosadan, zamoran, pa onda... Da, možda. Da. A kako kažete kad neko priča gluposti? Dobro. Ima još nešto? Tako je, odvaljuje, odvalio je nešto. Dobro. Još kako? Biser, dobro. Da, on je biser svoje vrste. Dobro. Bulazniti. Dobro. Šuketati. Ne, nije poznat. Šuketati, on baš šuketa. Ne. Dobro. A tandrljati? Ne. Da. Trtljati? Dobro. Imamo i fonjati, kao lupetati, gluposti. Baljezgati. Šta baljezgaš? Da. Dobro. A za šetati? Šetati. Da li imate nešto? Tako je. Fruštuk, dobro. Dobro, mi imamo kao protabanati, tabanati. Onda ima prozujati, zujati, probauljati, bauljati. To je više ono po mraku kad baš i ne vidiš gde bauljaš. Kod nas je to svesna radnja. Idem da prozujem kroz centar da me svi vide, na primer. Da. Ko što svi rade, da. Ima oba značenja, da. Može i prozujati kao da sedneš u kafić, 5 kafa i da te... Ima tih ljudi zavisnih od toga da ih svi vide svakog dana, znaš. Onda su to... A dosađivati se? Bravo, super, ovo je super. Skupljam prašinu dalje. Bravo, to i mi kažem. Ali imamo i ono otpadati ko malter. To je isto, ili nešto ružnije, isto otpadati ko slina, da izvinete, ali da. Ali poslednji krastavac u tegli. Kako je dobro. Ovo je jako dobro. Da, raspadati se.
To kažete za dosadu, ne? Raspadam se. Evo, raspadam se kod kuće. A dobro i u tom značenju, da. Ali ima i ono kao, ne znam više šta ću od sebe dosadno, ono, raspadam se. Druliti isto. Dobro. A za muškarce, ili imate neke nazive, kao, kako sve kažete, mladić, muškarac, nebitno kog je uzrasta? Dobro. Kako? Nemačkom. Korisnik. Vaginalne. Aha, dobro. Frajer. Kod nas je to neko ko mnogo dobro izgleda i tako da kao kažem baš mnogo. Da. Znam da je prije frajer označavalo neženju, ali dobrog neženju, u smislu frajer dobro izgleda, nije loš, da. Pa sad više ne, sad je kao za nekog ko dobro da izgleda... Da, macan, tako je. Lik, dobro. Kako? Faki? Ne znam. To je kod vas? Aha, pa super. Tebrica, da. Da. A to je više od šatovačkog, jer mi kažemo brate, ali kao u Beogradu mi kažemo brate, onako nebitno da je muško ili žensko, kažemo ej brate. Da, to i mi. Kao dobar drug, da. Dobro, pa a za neke koji nisu baš tako na dobrom glasu, tipa neko možda je intelektualno ograničen ili neko ko ne radi ili tako nešto. Dobro. Kako? Dobro. Ili neopterećen inteligencijom, dobro. Neopterećen inteligencijom, to se može sad čuti. Ili ona, naravno, i za njih važi. Često u kombinaciji sa sponzorušama. Tako je, bravo. Boban, brban, jel znate te izraze? Za neko ko je... Brban kao neko ko... Ne? Aha, da. Jo, Bože. Da, dobro, to su oni manje. Tenkre, da. Koji tenkre, da. A džiber, odvratno je, ali... Da. Da, strašno. Pa, pajcer, pajvan, papak, papan, balvan, jeste balvan. Glup je kopanj, da. A za žene? Da. Bravo, dobro. To uglavnom, izvini, ali možda Ognjene, ti kako kažeš? Ja mislim da u vašim krajevima je treba. Kod nas možda da, ali bolje, mislim više riba. Možda stariji ljudi, ne? Sve što može da vam padne na pamet. Ćurka, dobro. Dobro, mačka. Cica, dobro. Koka isto, da, uglavnom su neke životinje. Ili smo plodne, ili loše izgledamo, ili smo stare, ili dobro izgledamo, nešto jeste.
Dobro, ništa iz svega ovoga, eto, videli smo koliko se taj omladinski žargon razlikuje od ovog standardnog jezika i tako reći da gradi neku možda, možemo reći i kontrakulturu, ali ne u lošem smislu, jer mislim, iako njihova namera nije da oni negde taj standardni jezik izmene, oni opet doprinose tome da čak i mnogi žargonizmi vremenom ulaze u standardni jezik, pa tako neke stvari koje smo recimo prvi put upotrebili pre 10 godina, sad su već, ne vode se kao žargonizmi, već kao reči standardnog jezika. To bi bilo to. Ništa, hvala vam.